Još jednom vas sve pozdravljam, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo sada ćemo nastaviti sa proučavanjem Novog Zaveta. Kada budemo sada proučili u narednih nekoliko nastavaka Jovanove poslanice, onda ćemo zapravo obraditi sve ono što je apostol Jovan zapisao. I radit ćemo evo sada prvu, drugu i treću Jovanovu poslanicu u nastavku. Zašto? Zato što se u njima krije opis od toga kakav je Bog. Također se opisuje Antihrist, nešto što je veoma aktuelno u ovom vremenu. Nastala je na kraju, tamo 98. 99. godine, je pisana prva, druga i treća Jovanova poslanica. Kratke su, nema puno tekstova, pogotovo druga i treća. Tako da ćemo u narednih možda desetak dana proći kroz prvu, drugu i treću Jovanovu poslanicu i onda ćemo zapravo na taj način imati snimljeni i proučen tekst, celokupan tekst onoga što je apostol Jovan kazao, zapisao, što je vrlo važno za naše dane i za naše vreme. Prva poslanica Jovanova, prvo poglavlje, pozdravne reči uvek slede, dakle uvek su na početku, a onda ćemo posle vidjeti kakav je Bog, zašto je On svetlost. Što beše od početka, kaže apostol Jovan, što smo čuli, što smo vidjeli svojim očima, što smo posmatrali i što naše ruke opipaše, to vam govorimo, to jest reči života. Šta je bilo od početka, Berešit. Interesantno, u početku beše reč, reč beše u Boga i Bog beše reč. U početku stvori Bog i neverovatno je kako se Jovan te reči Berešit drži. Ona je vrlo važna u Jovanovim poslanicama, zato što Jovan kroz tu reč, kroz Berešit, kroz reč u početku, želi da nam stvori ne aluziju, nego da nas okrene ka Hristu, koji je pre tog početka, koji je zapravo izvan tog početka, koji je veći od tog početka. Zato i kaže što beše od početka, Berešit, što čusmo, dakle ono što smo mogli da čujemo svojim ušima, što smo videli svojim očima, gledali smo čuda, kako Hristos čini iscelenja, što posmatra smo i što naše ruke opipaše o reči života. I nismo, Jovan je imao prilike da dodirne Hrista, on je reč života, on je videlo svetu, on je spasitelj sveta. I život se javi i vidjeli smo ga i svedočimo i objavljuje vam večni život koji beše u oca, a nama se javi. I taj večni život koji je bio u oca, kaže, pazite što kaže drugi stih, jako interesantno, mada ovaj prevod je onako dosta otežan. I život se javi i vide smo ga. Koga su videli? Hrista. I svedočimo i objavljujemo vam večni život, hajej olam, koji beše u oca, taj večni život i nama se javi. Taj večni život koji je u oca, on se nama javio. Ko se javio? Pa Hristo se javio. Večni život, onaj koji je večan. Što smo videli i čuli, što smo videli i čuli, to i vama objavljujemo da i vi imate zajednicu sa nama. A naša zajednica sa Ocem i Sinom, njegovim Ješua Hamašijah, i mi pišemo ovo da vaša radost bude potpuna. I mi pišemo ovo da ta zajednica Oca i Sina koju mi imamo sa njim, da bude i vaša zajednica i da imate, kako kaže, radost, potpunu radost. I zaista kada imamo zajednicu sa Stvoriteljem neba i zemlje, kada imamo zajednicu sa onim koji donosi život, mi imamo apsolutnu, potpunu radost, koja je nepomućena radost. I onda, sada od petog stiha govori o Bogu koji je lahor, koji je svetlost, koja svetli. I ovo je vest koju smo čuli od njega i vama javljamo, da je Bog svetlost i u njemu nema nikakve tame. Bog je svetlost. Hor. I reče Bog da bude svetlost. I bi svetlost. I rastavi Bog svetlost od tame. Bog je svetlost i u njemu nema tame. I kako je prvog dana bila svetlost? Pa tako što je Bog svetlost.
I tamo gdje je bio Bog, bila je svetlost, a tamo gdje nije bio Bog, bila je tama. I tako je rastavljena svetlost od tame. I tama nema ništa zajedničko sa svetlošću, niti svetlost ima išta zajedničko sa tamom. Bog je svetlost sveta. I Hristos kaže, ja sam svetlost sveta. I ljudima omile šta? Većma tama negoli svetlost, jer dela njihova behu zla. I to je problem sa ovim svetom. Cijeli svet leži u zlu, cijeli svet leži u tami. Bog je svetlost i u njemu nema nikakve tame. I oni koji su sa Gospodom, oni su deca svetlosti. U knjizi proroka Danila u 12. poglavlju kaže da će se razumni sijati kao svetlost nebeska, kao svod nebeski, koje mnoge privedoše k pravdi, vazda i doveka. Razumni će blistati kao nebeski svod koji je ispunjen zvezdanim nebom i koji je ispunjen svetlošću Božjom. Ako kažemo da imamo zajednicu sa njim, a u tami hodimo, lažemo i ne tvorimo istinu. Ako kažemo da imamo zajednicu sa Bogom, a u tami hodimo, onda lažemo i ne tvorimo istinu. Nemoguće je hodati sa Bogom, a biti u tami. Jer oni koji su sa Bogom, oni su u svetlosti i oni su na svetlosti i nisu u tami. Oni koji beže od Boga, oni su u tami. Zato što ne žele da dođu na svetlost, jer njihova dela su jednostavno zla. I to imamo u Evanđelju po Jovanu, u 4. poglavlju, taj opis. Ako pak hodimo u svetlosti, kao što je on sam u svetlosti, imamo zajednicu jedan sa drugim i krv Ješua Hamošijah, krv sina njegova, Ješua Hamošijah, čisti nas od svakoga greha. Krv Hristova nas čisti od svakoga greha ako stojimo u svetlosti i ako ne hodamo u tami. Prema tome, oni koji su u Hristu, koji su u svetlosti života, u videlu života koje je Hristos, oni su oprani u krvi Hristovoj. Oni su očišćeni krvlju Hristovom. I oni su čisti pred Bogom nebeskim. Ako kažemo da nemamo greha, da nema šta da se čisti, sami sebe varamo i istine nema u nama. To jest, sami sebe lažemo i istine nema u nama. Ako ispovedamo svoje grehe, to jest ako ih priznajemo, Bog je veran i pravedan da nam oprosti grehe i očisti nas od svake nepravde ili od svakoga bezakonja. Ako Bogu ispovedamo svoje grehe, on je kadar, Gospod, da nas oprosti od greha i očisti od svake nepravde. Ako kažemo da nismo zgrešili, pravimo ga lažom i njegove reči nema u nama. Ne postoje pravednik ni jedan na zemlji, jer svi se grešiše, izgubili su slavu Božju. Nema ni jednog pravednog, nema ni jednog celog. Svi se okrenuše i svako se okrenu nekim svojim putem. Prema tome, kada govorimo o Gospodu, on je svetlost. I svi oni koji hodaju u tami, oni ne poznaju Gospoda. Niti žele da dođu, jer ih ta svetlost plaši. Oni ne žele da izađu na tu svetlost. Ali Gospod želi da mi budemo na njegovoj strani, da ta njegova svetlost, njegova lepota, njegova čistota bude u nama, da bi se ime njegovo proslavilo u našim životima. Tako da deca koja su iskupljena, narod i ljudi koji su iskupljeni, to su oni koji hodaju u videlu Božjem, u svetlosti Božjoj, u čistoti Božjoj, u lepoti Božjoj. I oni imaju greha, ali svoje grehe ispovedaju Bogu Tvorcu i Bog ih krvlju Hristovom čisti. Mnogi su postavili pitanje kako možemo biti oprani u krvi Jagnjetovoj, pošto sam o tome govorio, jer bez krvi nema očišćenja greha, tako što greh na koji nas Duh Sveti osvedočava ili smo osvedočeni čitajući Božju reč da smo ga učinili, mi taj greh treba da priznamo pred Bogom i treba da se pokajemo za taj greh i Božja krv,
Hristova krv će nas očistiti od naših greha, da budemo čisti pred našim Bogom. I neka vas Gospod blagoslovi, dragi moji prijatelji, neka vam stavi to očišćenje Hristovo u vaša srca i u vaše misli, da biste mogli da hodate sa Bogom, da biste bili čisti i da biste hodali u svetlosti. Da si blagosloven, Gospode, Bože naš, silni, sveti, pravedni, uzvišeni, za ljubav i milost. I hvala ti što evo sada možemo da proučavamo Jovanove poslanice, prvu, drugu i treću. I blagoslovi nas dok budemo čitali reči, dok je budemo proučavali, da upoznamo tebe, da upoznamo tvoju istinu, tvoju čistotu, da hodamo u tvoje svetlosti, da budemo sinovi i čeri tvoje. Blagoslovi, drage prijatelje, i njihove domove i porodice, i nauči ih da hodaju u tvojoj svetlosti, a tebi sva slava, sila, moć i čast neka je na svemu, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.